Kako me neka mladost gurala da te volim do ludila, do samog dna. Al nisam stao, niti sam se bojao. Tek sad vidim šta sam u tebi imao. Danas te volim više od ludila. Ova je vatra sve stare spalila. Da li su to ove iskusne godine? Sama znaš šta se preko glave preturilo. Bilo nam je dobro uvek od uvek, al sad je savršeno za ceo jedan vek. Dodirnuli smo vrh planine ljubavi i odavde se dalje mila ne može. Samo još ko leptiri da poletimo, da se u nebesa zagrljeni selimo. Nismo od onih što mladost prizivaju, iskusne godine, one najbolje znaju. Voleli smo osmehe, igru po krevetu, nemoguće uzdahe u vrelom dahu. Al ne ide ljubavi da sve u stih stane, neki se gresi ne pišu ni u najluđe dane. Mi smo sad ozbiljni, iskusni ljudi, u tvojim očima mi se radosti sada budi. Svake noći mi radost donosiš, tamnih očiju, ko strelama ljubavi srce mi raznosiš. Ma ovo je divno, koliko se volimo, kao da je juče taj prvi naš susret bio. Ujedno sam siguran da nismo od onih koji prizivaju mladost. Mi imamo ove iskusne godine. Najbolje su savršene.